Priča moje kone je zaista jedna vrlo interesantna knjiga, specifična, drugačija od mnogih koje sada imamo u ovom vremenu koje se pišu. Knjiga koja govori o jednom starom prošlom vremenu, sandžačkim dijalektom. Naravno, ja sam pobornik da mi govorimo i pišemo standardnim bosanskim jezikom, ali sandžački dijalekat je peti dijalekat bosanskog jezika. I ako bismo mi zaboravili taj dijalekat, onda bi bio siromašni bosanski jezik, ostao bi samo sa četiri dijalekta. Tako da mi je posebno draga ova knjiga što je pisana sandžačkim dijalektom, onim pravim sandžačkim dijalektom, jer se i preporučuje da određena laganija literatura se piše svojim dijalektom kojim se ova govori. Tako da zaista bilo zadovoljstvo večeras slušati ljude koji su govorili. Ja sam recenzent knjige Priča moje kone, kao i Riječi iz srca. I zaista preporučujem čitaocima koji prate šta se piše da pogledaju, da pročitaju ove knjige. Siguran sam da će biti zadovoljni. Kao što smo i mi večeras bili, nadam se i vi lično ste prisustvovali ovoj svečanosti.